Tokom emisije Pitanja novinara, Maja Marinković iznala je svoje mišljenje o Aleksandri Aleks Nikolić. Ajde da se vratimo na Aleks. Mi smo ustanovili šta se dešava sa Bilalom, da mu je radila iza leđa. Time što je Brajlović je udala čokoladicu. Maja, ti si rekla, jadan deki, ceo život ima posla sa kurvama, rekla je Darko. Živa istina. Dalila je transparentna, namazana. Aleksandra nije toliko namazana. Misli da jeste, ali seljački namazana. Dejan se je zaljubio u nju, jer je pokušala da liči na Dalilu. Ona se dosta pokvarila. Devojka koja voli svog dečka nema potrebe da se plaši iz zaljubivanja. Dejan je neko koji je zgazio ljude đonom ovde. Aleksandra je rekla za sebe da je lažo. Ne možemo da joj verujemo, jer je sama istakla šta je, rekla je Maja. Ti si rekla da ona ima kurvinsku prirodu, kazao je Darko. To je apsolutna istina. Ja znam da je sve ovo što je rekao Miki istina. Ja nemam problem da kažem imena ljudi sa kojima je bila. Ona govori da želi da se promeni, a mesec dana nije prošlo. Paf, čokoladica, to je njena kurvinska priroda, rekla je Maja.